Pauku, malo je reći, samo pruži glavu da mi naučimo. RIS, Kasi, Meša. Čekaj, mnogi rana sa lahudna varka. Dobri ljubi. Dobri ljubi. Dobri ljubi. I dobra će borba biti. Dobar je u... Dokaj, o bolji Bik, o bolji ljudi. Ova, dobar je u Varupe onaj Bikera. Nemamo poraza i... Ne, pet, borbi nema, pet. Nema poraza. Nema, nema. Borbi i pet pobjeda. E sad da ih pustim gore. Kruži. Nije smrši, dobar je. Nije, šta će smrša biti, nije, šta? Mislim da će biti borba sigurno 15 minuta. Hoće biti dobra borba. Hoće i ovaj, a i onaj bik sigurno pasa. Ovdje malo ne mora sam. Tu će on ga otvoriti, sad ću spustiti neko on ide gore. Sad on ide, nam spustim žicu. Mnogo dole arena. Jesi. A vidiš, vidiš. Ma, puno jezera ima riba. Ide RIS. RIS, Kasi, Meša. Arena Brestovsko, Kiseljak. Da nije struje, šta bi to radilo? Ne smije, a? Pa ne smije. Pusti prvi dan, ali nisu rušiti sve. Vidio da uđe za što se boji žice, znam. Pa prvi dan udari ovdje, malo ne raspala sve. A ne zna da nema, a? Nema ništa, onako što. Ništa nije uključio. Očekiva garu od Sabahudina u Varupi. RIS. Čuga, ko je tele mi? RIS. Da, ali neće. Ovo bi ja preskočio začas je rano. Kad nužda rati rano. To je to. 15.10. Svi ste dobro došli. Brestovsko, Kiseljak, kod Kasima i Adnana.